Ramena keju. Vraćam se iz Knjaževačke ulice. Obuzelo me neko posebno raspoloženje, ali o tome ću sutra. Koliko je 9:02. Ovde je sveže. Jedino što je dobro, kako su neki rekli, kanal smrti, evo i taj, i to će da upotrebim, što je ovde sveže i ako želite neku temperaturu, ovde ima sigurno oko 20, možda i niže, onda prošetajte pored ovog kanala. Ja nisam došao da uživam, došao sam da vam pokažem, danas je sreda, 30. Evo je. Krenuli su u ponedeljak. Sve sam razumeo ja odavno. Međutim, sad već počinjem da doživljavam neke udarce, niske udarce, zbog toga što pokušavam da budem istiniti, da vam kažem što mislim. Ali možda nije trenutak da o tome sada ovde i večeras nešto kažem. Sada i ovde god se sluša. Ujutro ću sigurno, ali da bi ispoštovao to geslo, reću vam da mi je muka od velikih ljubitelja prirode i od tog ORSP, kako se zovu, i od onih što ćute ili ne ćute. Nisu se javili do danas, od tamo, onog dana kad je Anđela izgubila život. I svi su oni voleli i brinuli i o Nišavi, i o Pirotu, i o drugim rekama. A znam, dobro znam i ko je bio u Toplom dolu, i sa kim Toplodolci više neće. I dobro znam i kako mnogi temštani o nekima razmišljaju, o nekima ćute. I znam ove koji pišu nekakvi tamo, da ih ne spomenjem, da se ne bih hvalila. Jeste, sutra će Saša Panić, ja ga znam izdvojeno od svega. Znam da je dečko okej, bio je košarkaš. Ima svoj stav i svoje mišljenje. Sale jednom bio sa mnom tamo na kanalu. I sutra će nekakav performans. Moja poruka odavde, Aleksandra Paniću, da je trebalo da se okupimo i da svi zajedno podignemo glas. Ajde da se borimo zajedno, jer mi smo pre svega Piroćanci. I ovo nije ORSP. Ovo je odbranimo Pirot i Piroćance. Odbranimo Nišavu, Kej, Sarlah, odbranimo naša detinjstva i detinjstva svih onih koji ih sada uživaju. Eto, to je moja poruka.